Ovde sam da vam predstavim jedan novi koncept fotografisanja na otvorenom. To je generalno u svetu trend koji je dosta dugo zastupljen, kod nas ne toliko, ne u tolikoj meri. Reč je o venčanju na otvorenom, za šta sam inspiraciju dobio nakon fotografisanja jednog venčanja u Italiji. Ono što je bitno da napomenem, to što smo na jugu Srbije, ne znači da nismo u toku sa svetskim trendovima. Evo, ovo je jedan primer da konstantno pratimo ono što je aktualno na Instagramu i u wedding industriji.